kažem, večeras od 21 čas, da ne rekao, 21, 21 i 5, biće svadba vaša na televiziji Mister Dan. Došla je zapadnonemačka televizija, radila je reportaže o Jugoslaviji, između ostalih i jednu reportažu o Jugoslavijskoj krajini. Pa sam ja kao jedan novinar Radio Krajine pomogao kolegama da se snađu ovdje u ovom kraju. Između ostalog otišli smo i u selo Prahovo na jednu svadbu i tada sam video da je vlasnik te svadbe, odnosno gazda, odnosno svekar, ne znam ja čiji je bio otac, kupio kameru koja je bila na motoru, pa je tako, čas snimala levo, čas desno. I tog trenutka meni je svinula ideja da bih i ja možda mogao da zaradim neki dinar snimajući svadbe, ali naravno spajajući ono kako treba i ono što ljudi vole. I nisam znao kako da počnem, jer kamere su koštale tada u to vreme nekih možda 10-20 plata mojih iz Radio Krajine. Pa sam se snašao u banci i ovamo namo i uspeo sam da sa negde minus 2000 maraka počnem svoj biznis. Počeli ste da mi zovu na sve svadbe u ovom kraju da snimam. I na jednu svadbu u Malajnicu, sećam se kada je juče bila, bilo je pred 10-15 godina. Ja sam imao svoju pogodbu koliko sam se dogovorio sa gazdom svadbe, imao bilo zadovoljstvo da snimam, a meni je takođe bilo zadovoljstvo da snimam kod njih, što zbog zarade, što zbog toga što sam volao običaje. Međutim, treći dan svadbe je bio, nanizalo se tu mnogo para za pevače, dobili su pevači tri venca para, a meni niko ništa nije dao. Iako sam i ja stalno učesnik događaja, tu niko nije smatrao da to ne znam da. I meni padne na pamet i kažem pevačici, daj mi molim te jednu samo crvenu, bio je kon tada, stariji se ljudi sećaju, daj mi da idem za šatora da stavim na kameru, možda će reko meni neko da dam bakšiš. Dogodilo se da sam ja te večeri, to je bilo oko 17 časova, do 24 sata dok je trebalo veselje, dogodilo da sam ja zaradio pola svoje pogodbe. Tako da je to bio jedan od poslovnih poteza u ovom poslu kojim se ja bavim, koji je kasnije donio zaista donio mnogo.